su krenuli i na pola puta setili da, da, da smo zaboravili čoveku sliku, da, za, za poklon, pa su se vraćali. Ne znam ko je bio zadužen za to, da. I u, u pola neko, neko se okrenuli i kaže, jeli gdje je slika, mislim da smo u sliku. Ja, ne znam ko je rekao, ostalo u, u hotelu. Stani, vraćaj se po sliku, ali to je jedan, ne znam, nisam prisutom tako, takvom događaju da sam se tako naježio da, da takvu neku dobije poštovanje u inostranstvu, ne kažem kod nas, ipak je on tad igrao kao stranac, da tako poštovanje mi je u životu drago da sam bio dio toga, da sam osetio to kao neka prijateljska utakmica, ali je to fascinantno bilo kakav je, kakav je to osjećaj, ta, ti aplauzi, koliko je tu, koje on tu poštovanje zaslužio, pričamo kao stranac u drugoj zemlji, da, što je da, jako, da, jako da, teško. Da.